Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Možda će i u tebi odjednom nešto posiveti. Što bismo se opraštali? Čega da nam je žao? Ako ti jave, umro sam. Ti znaš, ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem. Na ovu zemlju sam svratio da ti namigne malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. Nemoj da budeš tužna, toliko mi je stalo da ostanem u tebi, budalast, čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo i ti namigni meni, to neka bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu, da vidik zarumeni, upamti, to ja još uvek šašav letim i živim.